dosta su mračni i... I vole... Ćao ljudi, dobrodošli nazad. Za vas je prošlo 300 godina, pretpostavljam. Za mene je prošlo 10 minuta otprilike. A u današnjem videu ću da pričam o knjigama koje sam pročitao u avgustu i septembru mesecu. Ovaj video će odmah, kažem, biti u dva dela. Prvi deo će da bude o knjigama koje sam čitao u septembru, drugi deo u... Ne, prvi deo u... Šta mi je sve? Hoću kažem oktobar. Još nije ni septembar gotov. Makar u trutu kad snimam. Kad ovo izbacim, vjerojatno će da bude decembar. Da, prvi deo će da bude o knjigama koje sam čitao u avgustu, drugi deo u septembru, a za ovaj period sam pročitao 12 knjiga, ali pričat ću o 13, jer jedna je pred kraju, završit će vjerojatno sutra, sutra je posljednji dan septembra, a već imam svoje utiske o toj knjizi, tako da, eto, to je otprilike nešto što možete da vidite u ovom videu. Počet ću od prve knjige, a prva knjiga je Oholi princ od Holly Black. I ovo je jedno od najvećih otkrovenja koje sam ja pronašao u zadnjem periodu. Ljudi moji, ja sam toliko dugo želao da pričam o ovoj knjizi i hteo sam odmah nakon što se avgust završio da snimim ovaj video, međutim, naravno, da se to nije desilo. Oholi princ je tako dobra knjiga, ja sam bez teksta. U knjizi se radi o Jude Duarte i njenoj sestri bliznakinji Terin koje odlaze u svet vila. Zapravo, njihovi roditelji su uživali sa njima, sve normalno bilo, međutim, jednog dana dolazi neki ogromni čovek sa šiljastim ušima i ubija njihove roditelje i vodi ih zajedno sa njima u svet vila. Vile su jako interesantna bića u ovoj knjizi. Dosta su mračni i imaju zle namere. Zapravo, vile u ovoj knjizi ne mogu da lažu, međutim, oni mogu da izokrenu istinu, da idu u njihovu korist. I vole da uživaju u tuđim mukama. Tako da Jude u cijeloj ovoj knjizi pokušava da napravi balans između onoga što ona jeste i ono što treba da bude u cijelom tom svetu. Čovek koji je, to je taj vilenjak koji je ubio njene roditelje, je usvojio nju i njenu sestru i zajedno sa svojom decom se stara o njima. I one prolaze kroz jednu interesantnu stvar gde osoba koja je najbliža što oni imaju kada se radi o roditeljima je takođe ista osoba koja je ubila njihove prave roditelje. I oni, njih dve kao ljudi u celom tom svetu su potlačene. A Jude ima neverovatnu želju da dobije bilo kakvu moć u svetu jer je dosta konstantnog zlostavljanja od strane drugih. I toliko postoji intriga, njen taj očuh, kako god da ga nazovem, on je vrhovni komandant celog kraljevstva i one su u bliskom kontaktu sa svim princezama i prinčevima koji su naslednici trona. I ono što je interesantno, ona započinje neke svoje intrige na dvoru, gde ona stvara pakt sa jednim od prinčeva koji će naslediti presto, kako bi ona dobila neki status u društvu, međutim, njeni planovi se ne odvijaju tako kako je očekivala. I onda počinje sav haos. Ja vas molim da čitate ovu knjigu. Ako volite fantastiku i ako volite bilo šta od... Ali tako, da, od Cassandre Clare, generalno, Holly Black je vrlo dobra prijateljica sa Cassandrom i to je jedan od razloga zašto sam želao da čitam ove knjige. Nisam pročitao baš najbolje recenzije ove knjizi, ali ne da mi je oborila sa nogu, ne da ima isti taj neki
ukus kao što imaju Kasandrine knjige, mislim da su još mračnije od njenih. I ja sam završio ovu knjigu i odmah sam želao još. Sva sreća, kod nas je nažalost samo prva knjiga prevedena, međutim imao sam priliku da čitam i novelu koja je između prve i druge knjige, koja se zove The Lost Sisters. I ova knjiga prati perspektivu Terin kroz sva dešavanja prve knjige i ovo je jedna od onih novela koja opravdava postupke neke osobe, što u ovom slučaju je bilo dobro, mada uglavnom ljudi, to jest pisci, traže opravdanje za neke radnje koje su neki njihovi likovi napravili, međutim ovdje je bilo fenomenalno. I pročitao sam nastavak, The Wicked King, i ovo je na, zamislite nivo onako velikih uloga u svemu, puta 10. Sada je skroz situacija drugačija i Jude dobija određenu funkciju, međutim, kako se sve to odvija i šta je pozadina svega toga se dešava u ovoj knjizi. Fenomenalne su. Znači, sve tri su dobile 5 od 5 zvezdica. Toliko su mi ostale urezane u sećanju, što se retko dešava. Meni se desi da posle vrlo kratkog perioda i zaboravim branju knjige. Nažalost, su neke knjige i na ovoj listi. O Holy Prince, Holy Black, izdavač Public Practicum, neće se da zažalite. Obećavam. Obećavam. Sljedeća knjiga je The Suspect od Fiona Barton. Mislim da sam je spominjao ranije. Fiona Barton je napisala knjigu Udovica. Ovo je zanimljiv thriller. To se nije više thriller, više je detektivsko-novinarska misterija. I generalno sve knjige koje piše Fiona Barton su u tom nekom stilu. Kada konkretno pričamo o tim misterijama, thrillerima, ja ne volim ovakve knjige, ja više volim klasične thrillere, gdje ćete zaista onako konstantno biti u neizvjesnosti. Ova i nije toliko, ali je nevjerojatno zanimljiva. The Suspect je tehnički treća knjiga u serijalu, zato što novinarka u ovoj knjizi je isti lik i je lik u sve tri knjige u ovom serijalu. Prva je znači Udovica, druga je Dete, odnosno The Child, i treća je The Suspect, odnosno Osumnjičeni. U ovoj knjizi se radi o dve devojke koje su otišle u Tajland, to jest na Tajland, kako se kaže, odlaze na Tajland, pretpostavljam, i kao bo idu na svoj put, prelaska na faks, međutim, nestaju obe. I knjiga je prati perspektivu jedne od devojki koja piše poruke i piše, da piše mailove svojoj drugarici sa kojom je trebalo da ide na Tajland. I međutim, ona je odustala u posljednju trenutku, onda odlazi sa nekom devojkom sa kojom nije uopšte bliska. I u celu priču se meša sin novinarke koju poznajemo iz ove knjige. Ne znam da li, zato što ova knjiga nije dobro prošla na našem tržištu, pa nisu preveli drugu knjigu i vjerojatno neće da prevedu ni treću, ali ako u bilo kom trenutku ova knjiga dobije drugi život na našem tržištu, ja bih zaista volio da oni izdaju i drugu i treću. Ovo je doduše dobila 4 od 5 zvezdica, ali jako jaka knjiga. A na redu je sljedeća knjiga koja se zove Arch Enemies. Arch Enemies je druga knjiga u serijalu Marise Meyer, koji se zove The Renegades. Marisa Meyer je napisala
bila jednom jedna pepeljasta i bila jednom jedna crvena. Lično su mi ovo jedne od najzanimljivih knjiga iz 2016. i moj generalni ukus se promenio, naravno, od truta kad sam čitao ove knjige, i ove knjige neće sigurno nikad da prevedu, jer su samo prve dve, treće, četvrtu nisu, iako su izašle pre mnogo godina. Uvek sam imao pozitivno mišljenje o Marisi Mayer, malo me je bilo strah kad sam krenuo da čitam ove knjige iz prostog razloga, zato što nisam znao da li će im stil pisanja koji je malo detinjast, da mi se svidi, međutim, tako sam lagano ušao u priču, tako sam uživao, brzo sam i generalno pročitao i dobila 5 od 5 zvezdica. Radi se o superherojima koji žive u nekoj futurističkoj distopiji gde je ovladala anarhija, gde su svi radili ono što žele, i stvarilo se dve frakcije. Jedna je anarhisti, a druga je druga je Renegades. I priču prati devojku koja je odrasla zajedno sa anarhistima koji su izbačeni u neke tunele ispod zemlje, i oni nemaju pristup svetu zato što su izgubili prosto u ratu između ove dve frakcije. Međutim, ona se prerušava u drugog superheroja i ulazi u celu instituciju Renegadesa i postaje deo njih, i njen cilj je da pronađe razne neke informacije protiv njih. Međutim, ona se zaljubljuje, to jest zaljubljuje, ali zanimljiva je priča. Ja generalno superheroje ne volim, međutim u ovoj knjizi sam jako uživao. Generalno, Marisa Mayer je odličan pisac, ima zanimljive ideje, zna lepo da ih pretoči u knjige, i lagane su. Sljedeća knjiga je Someone We Know od Shari LaPenne, ali su je preveli LaPenne, i je napisala dve knjige koje su prevedene kod nas. A to je Neznanac u kući i Par iz susedstva. Someone We Know je dobila 5 zvezdica, sve njene ostale knjige su dobile 3 ili 4, ali su bile sočne. Ja volim kućne trilere, ako tako mogu da ih nazovem. Znači, knjige koje se uglavnom dešavaju samo na jednom mestu i vezane su za neke porodične intrige, nestajanja, ubistva i ostale stvari. Someone We Know, radnje ove knjige se odvija u onako malo mesto, to je neko predgrađe gde svi poznaju jedni druge, klasika. Međutim, dešava se ubistvo, a u isto vreme dešava se to da je jedan tinejdžer ulazio u kuće ljudi i uzimao razne neke poverljive informacije. Njegova majka to saznaje i ona šalje pisma, anonimna pisma, ljudima koji su prosto žrtve njegovog obijanja kuća, i kao izvinjava se i kao ne brinite se, kao ja ću da rešim. Međutim, tu se stvara paranoja, i sada imamo dve različite priče, jedna je ubistvo, a druga je cela ova situacija sa ulaženjem u kuće. Sljedeća knjiga je Recursion od Blakea Croucha. Blake Crouch, ponovo imam jednu njegovih knjiga koje su prevedene, naravno, ovo je deo serijala koji nije isto do kraja. On je napisao, samo da je nađem, on je napisao Pines. Ja sam spominjao ovu knjigu i mnoge druge od ovih knjiga u jednom od mojih videa, tako da ako ste gledali taj video možete da pretpostavite zašto sam čitao ove knjige u ovom periodu, jer se leto završavalo, hint hint. Ali da, pročitao sam njegovu knjigu, ja sam pročitao od njega Dark Matter, i to mi je bila fenomenalna knjiga. Fenomenalna knjiga, međutim, Recursion je meni loša verzija prethodne njegove knjige, i jako je zanimljiva,
ponavlja se. Em što je radnja slična prethodnoj, em što je radnja konstantno u istom nekom toku, zato što se radi o vremenu i radi se o prelasku iz prošlosti, iz budućnosti u prošlost i ispravljanju u prošlosti i ostalim glupostima, tako da konstantno ono, dan mrmota i konstantno gledamo jednu tistu stvar, samo što ne gledamo jednu tistu stvar, ne gledamo 40 godina koje se okreću i okreću i okreću. Dobila je 3 od 5 zvezdice zato što je lepo odrađena, znači radnja je odlična, neizvesna i lepo smišljena, ali sama po sebi meni nije bila privlačna, upravo zato što sam čitao jednu njegovu knjigu ranije. Plašim se onda da čitam Pines, međutim, bila je popularna serija. Posljednja knjiga je za ovaj deo videa, to je knjiga, novela je. I, znači da, još jedna novela koju sam pročitao u ovom mesecu, to je druga novela, a ona se zove The King's Guard. Ovo je jedna od 3 novele iz sveta The Girl of Fire and Thorn, gdje sam pričao ove knjizi ranije. Ovo je svet u kome princeza koja ne bi trebalo da bude naslednica trona, njena starija sestra bi trebala da bude naslednica trona, međutim ona ima jedan zlatni kamen u svom stomaku i ona je jedan od ljudi koji će da spasi taj svet, međutim ona odlazi u drugo kraljevstvo i tamo postaje kraljica. Ja sam mislio da će 4. deo ovog serijala da izađe ove godine, međutim 4. deo izlazi sledeće, tako da sam džabe čitao ovu knjigu, ali je bila zabavna, to jest ovu novelu, bila je zabavna, dobila je 4 od 5 zvezdice i da ja ne dužim toliko, i postoji još 5 knjige o kojima želim da pričam, te knjige ćete gledati u sledećem videu. A do tada možete gledati bilo koji od mojih videa, da subscribe-ujete na moj kanal i da lajkujete ovaj video ako želite. Hvala vam puno na pažnji i vidimo se. Ćao u avgustu. A si okej? A to je... Izvinite.